Pre svega da se zahvalim ministarki i Tanji za zaista snažnoj podršci ovom projektu, projektu Čovakovića stvarane u Srbiji, da se zahvalim Mercatoru koji nije samo naš partner, nego je zaista od samog početka učestvovao i nekako i u koncipiranju cijele akcije. Hvala, zaista nam je bila velika, velika pomoć u samom osmišljavanju celog ovog koncepta. Ono što bih samo rekao jeste da za sada akcija ide jako dobro. Pojedini proizvodi koji su obeleženi ovim žigom beleže čak i rast u prodaji od do 40%. Dakle, vi možete da zamislite koliko to znači našim proizvođačima i to je bila i osnovna ideja. Da objasnimo kupcima da kada sam čin kupovine je mnogo važniji nego što možda razmišljate kad nešto kupujete. Kada kupite proizvod sa žigom Čovarkovića, vi znate da ste uložili svoj novac u proizvod koji je stvoren u Srbiji, koji gradi radna mesta, koji omogućava nove investicije, koji praktično čuva ekonomiju naše zemlje. I zato još jednom pozivam sve ljude koji kupuju, koji dolaze u prodavnice, obratite pažnju, jer vaša odluka pravi razliku, vaša odluka čuva ovu zemlju. Hvala.